Dobroveče, dobrodošli u Revolucija novogodišnju emisiju. Pripremili smo vam mnogo lepih stvari i nadamo se da ćete uživati u svim prilozima koji slede. Revolucija igra. Si ti. Hajde da pogledamo šta ćemo to sve večeras gledati. Gledat ćemo kako Miš Beli sreću deli, odnosno kako Zoki izvlači nagrade. Gledat ćemo glumicu Jovanu Petrović, koja će glumiti urnebesne likove iz nove igre Niko kao ja, koja će se pojaviti početkom 2022. godine. Taj novčanik nije tvoj! Mene jako zanima kako će se profesor Nebojša Janković snaći sa zadatkom iz igre Ključ. Pa ja nisam mađioničar, čoveč. Šta bih mogao da izvedem? Gledat ćemo jednu neverovatnu vilu na moru, koju je projektovao arhitekta Aleksa Rogan iz Revolucije. Sa nama će biti i filmska porodica Vujanović, koja će nam preporučiti filmove za ove praznične dane. Drugari, koji nam je treći predlog? Pogledat ćemo i recept za pravljenje tradicionalnog božićnog kolačića od Đumbira. Pogledat ćemo i jedan sjajan video o umetničkom klizanju u Srbiji koji prati muzika obojenog programa Kad se neko nečem dobrom nada. A sa nama će priču podeliti i nekadašnja klizačica, a sada glavni trener kluba Olimpik, Milica Stanković. Pogledat ćemo i šta jedna od autorki Revolucije, Katarina Nikolić, ima da nam preporuči od društvenih igara koje možemo igrati u vreme praznika sa svojom porodicom. Šta smo u Revoluciji dobili, igrajući se igrama Revolucije? Pa dobili smo neke igre koje inače volimo da igramo. A vidjet ćemo i kako se to sklapaju prijateljstva uz pomoć dobre igre. A vidjet ćemo i kako će naš drugar, ilustrator Aleksandar Kostić, da se izbori sa svojom iznebuha facom. Rekoh već da sam malo matorao, pa mi to možda daje za pravo da vam dam jedan savet. Nemojte crtati da bi se vaš crtež dopao drugome. A psiholog Mario Eterović će nam reći nešto o značaju igre za sve nas, a posebno za decu, i posavetovaće nas kako da preživimo sve praznike. A pošto je ovaj ježić ovako mali i sitan, on je ostao zaboravljen na led. Pogledat ćemo i šta će legenda muzičke produkcije Saša Janković da nam preporuči za slušanje za novogodišnje praznike. Jako dobre pesme, jako dobro muziciranje, istorijski. A za kraj pogledat ćemo i legendarnu pesmu Za milion godina u izvođenju malih revolucionara Čistog srca. Lepotica pored mene zove se Zoki, ona je jedna stara ali vitalna gospođa koja će nam pomoći da izvučemo dobitnika u već tradicionalnoj nagradnoj igri Revolucije, a nagradna igra se zove Miš Beli sreću deli, ovog puta Pas Beli sreću deli, pa ćemo da vidimo ko će da bude dobitnik. Thank you.
Čestitam u dobitnici i sjajan crtež. Revolucija igra. Si ti. Mala, obrni, ovo za sve, na moj reč. Jo, sine čoveče, kad odeš na onaj kop i dođeš i ono, odvedeš kao familiju sve živo, a dođeš i ono, zarazumeš, nema tople vode, Prospeš ono 1000 evra da bi došao i popio ono zatvor, nema tople vode. Dobro, ja prešao posle u grand ono s familijom i to, znaš. E sad, da vidimo, šta sam ja bila od ova tri lika? Konspirativni Spira, furiozni Furešta i raspusni Radivoje. Profesor Nebiša Janković, omiljen kako među decom, tako među njihovim roditeljima, uz pomoć zadatka iz igre Ključ, odvešće nas na jedno čarobno mesto. Okay. Šta ću sada izvučem? Izvedi jedan trik. Pa ja nisam mađioničar, čoveče. Šta bih mogao da izvedem? Možda nešto skroz neočekiva, neku svoju magiju. Nadam se da ste uživali u ovom neverovatnom ambijentu sa ostrva Brača i videli smo kako to, jest čuli smo kako to zvuči Grace Jones u Polju smilja. Kuće su nam svima izuzetno bitne jer veći deo života provodimo u njima, ali često nismo svesni koliko je izazovno smisliti prostor koji je lep za oko i prijatelj za život. Sada ćemo pogledati jednu vilu koju je projektovao Aleksa Rogan iz Revolucije. Vila se nalazi na moru i zove se Continuum, a dok budemo uživali u slikama koje slede, slušat ćemo muziku za klavir koju je komponovao Mario Eterović, takođe iz Revolucije.
I kao dete sam obožavao da dolazim na Kalemegdan. To je uvek bila jedna avantura. Cela ova scenografija, zidine, kule, sve ove stare stvari. To je bilo kao da ulazimo u neku bajku i da svaki put je mogao da nas odvede u neku priču koja je mogla da bude čarobna na neki svoj način. Tek kasnije sam shvatio da je osim te istorije i bogatstva Kalemegdana, da mene ostavilo trag još nešto. A to je da je Kalemegdan kao jedan lavirint puteva i mi svaki put kada dolazimo na takvo mesto kao što je Kalemegdan, njega iskusimo na neki novi način, jer putanja kojim se krećemo je uvek drugačija. I u stvari, gde god se nalazili na Kalemegdanu, mi ispred sebe imamo izbor kuda ćemo dalje da se krećemo i kako će priča dalje da teče. O tome sam počeo da razmišljam mnogo više, tek mnogo, mnogo kasnije, dok sam radio na projektu Kuća na moru. Kasnije sam je nazvao Kontinuum, jer sam shvatio značaj kontinuiteta i uopšte kakve to veze ima sa životom, jer život insistira na kontinuitetu i on egzistira samo u kontinuitetu. I sloboda koja je bila zadatak da se postigne na tom objektu, sloboda života, sloboda izbora, ona je u stvari zahtevala da se nađe način kako da se boravak u tom prostoru obogati i kako da se u ograničenoj površini napravi beskonačan prostor i beskonačan izbor. Ono što sam u stvari uradio je da sam povezao ceo objekat i sve nivoje rampama, osim stepenicama i liftom i tako dalje, jer rampe su jedini način da se promeni nivo, a da se ne prekine kontinuitet misli ili uopšte kontinuitet kretanja i svega. Jer onog trenutka kada se mi zateknemo ispred lifta ili ispred stepenica, mi moramo da se fokusiramo i tok misli da prekinemo, a kada se krećemo rampama, slobodni smo da se krećemo bez prekida. To je bilo jedan intuitivan potez, ali u stvari pod uticajem prostora kao što je Kalemegdan. Tek kasnije kad ćemo prilike da isprobam kako to u stvari funkcioniše u samom prostoru, sam shvatio koliko smo bitnu stvar uradili i koliko je sloboda izbora kretanja u celom prostoru velika stvar za život. Jer ako je život predodređen, onda nema igre. A bez igre nema života. Ceo život je u stvari jedna velika igra, samo što mi ponekada možda previše ozbiljno shvatimo. Tako da, povećemo sada malo do Crne Gore i do južnog dela Primorja. Mesto se zove Kristalni rt, nalazi se pored predivne kristalne plaže. To je mesto Kruče pre Ulcinja. Pa uživajte. Thank you.
a sada da pogledamo koga će Zoki da izvuče kao drugog dobitnika. Čestitamo dobitniku, sigurni smo da će se mnogo igrati sa ovom igrom. Sam ja bila? Da li sam bila lepljiva Lenka možda? Da li sam možda bila komšinica Mačkić? I da li sam možda bila baba Čagalj? Jovana Petrović je prava pravcata glumačka kraljica. Dolazi nam iz porodice iz koje glumci vrcaju na sve strane, od poznatog oca Čedomira i još poznatijeg deda Čkalje, ona je treće koleno glumaca u porodici Petrović. Nadam se da uživate u njenim glumačkim bravurama iz igre Niko kao ja i takođe nadam se da pogađate o kojim likovima se radi. Buras, tebi ovo ne treba, jel da? Veliće, dobro doći. Ne vrti se tu, bez veze. Ili tamo, javi Bori, da kreće žurka. Okupi ekipu. Revolucija, igra, si ti. Svi znamo koliko je sjajno za vreme praznika kada ne moramo da radimo i da idemo u školu, kada se ušuškamo u svojim trosedima, iskokamo kokice i pustimo filmove da gledamo svi zajedno porodično. Jedno od sjajnih mesta, jedna od oaza kulture, gde možete pronaći sjajne recenzije za filmove, serije i muziku, nalaze se na sajtu Slobodana Vujanovića Freedoma, koji možete da pogledate ovde u dnu ekrana i da pogledate šta nam ta filmska porodica preporučuje za ove praznike. Koji nam je prvi predlog? Avoy Cold Christmas. Da se poručuje vam Adam's Family 2. To je zabavno zato što su kao čudovišta porodica. Četiri, stop. Drugari, koji nam je treći predlog? Wow.
To je Charlie in the Chocolate Factory. Da li vas mirisi vraćaju na određena mesta i određeno vreme? Nas iz revolucije miris đumbira vraća u najlepše dane našeg detinjstva, kada smo pravili keksiće od đumbira. Evo par zanimljivosti o keksićima od đumbira koje možda niste znali. Oni su nastali u 16. veku u Engleskoj. Izrađivani su po figurama kraljeva, kraljica i ostalih ljudi sa dvori. Predstavljali su neku vrstu lutaka za to vreme ili neku vrstu crtača za decu iz tog vremena. Najveći kolač od đumbira napravila je IKEA. Bio je težak 651 kg, verovali ili ne. Nadam se su uživali dok su ga jeli i da je bilo za sve zaposlene u IKEA na celom svetu. Mislim, tako bar zvuči po kilaži. Takođe, u Nemačkoj se izrada keksića od đumbira smatra umetničkim delom. Sada ćemo da pogledamo jedan super recept za keksiće od đumbira koje možete zajedno sa vašom decom da napravite. Revolucija igra, si ti. Revolucija je jedan od sponzora Međunarodnog klizačkog kampa koji će se održati po prvi put u Beogradu 2022. Revolucija je odlučila da podrži ovu sjajnu decu zbog toga što su oni neverovatne atlete koje izvode neverovatne stvari i jako se trude da bi mi na kraju na takmičenjima videli ono što vidimo. Šta to oni rade, kako vežbaju, kako prkose gravitaciji i kako mogu da polete, pogledat ćemo u sledećem prilogu koji prati pesma obojenog programa Kad se neko nečem dobrom nada.
A sa nama će priču podeliti i nekadašnja klizačica, a sada glavni trener kluba Olimpik, Milica Stanković, i čućemo njenu priču kako se uopšte odlučila za ovaj sport i kako u njemu ostala do danas. Početak, pa Katarina Vid, znači uzrok mog početka. Videla sam na televiziji kako mi se dopalo, kako to izgleda, i to je bila jedna godišnja želja. Roditelji su mi poklonili klizaljke i tako sam krenula na umetničko, u stvari prvo na školicu klizanja. Moj prvi susret sa ledom nije bio baš sjajan, znači dobila sam blaži potres mozga, videla sam devojčice starije koje su izvodile piruete i mislila sam da ja to mogu odmah čim stanem na led, tako da sam pala, međutim nije me to sputalo da dalje nastavim, tako da sam se vratila na led i to je postalo, eto, moja ljubav, znači nisam odmah. Osećaj za mene je to osećaj slobode, ljubav, znači, prema ledu, neopisiva neka ljubav, ne mogu tačno i da objasnim, ali kad se osjećaš da si svoj na svom, i uvek mi nedostaje, znači kad napravim pauzu i kad se vratim, ponovo osetim isto oduševljenje, i je tako, eto, već 33 godine. Pa, uslovi su poprilično slični kao i sada, što znači da ovde nije baš razrađen sistem, da nažalost naša zemlja ne obraća previše pažnje na zimske sportove. Sezona traje uglavnom 7 meseci, što je jako kratko, tako da ne možemo da pariramo većim zemljama i zemljama, čak nekim i u regionu, zato što oni treniraju mnogo više, imaju mnogo bolje uslove. Nažalost, imamo samo jednu ledenu dvoranu u Beogradu, drugu pomoćnu koja radi isto, nekad radi, nekad ne radi. Ima puno i hokejaških klubova i brzoklizački klub. Nema dovoljno prostora za sve. Potrebno je, znači, da se razradi ta infrastruktura, da se sagradi još neka hala koja će biti namenjena samo za umetničko klizanje. To je neki san naš. Želja za novu godinu, da. Nadam se da će se to jednog dana obistiniti. U principu to, uslovi su takvi da deca treniraju 6 ujutru, znači ustaju jako rano. Dolaze, treniraju pre škole, nakon škole isto popodne oko 2-3, jako je nezgodno za roditelje, teško je omasoviti sport u takvim uslovima, ali eto, naš entuzijazam dece i roditelja, sve to nekako uspevamo da izguramo, da držimo i dalje neki korak za svetom i trudimo se koliko možemo. Najlepši moji trenuci, pa bilo ih je zapravo jako puno. Mislim, ja sam ovde trenirala do svoje 12. godine, nakon toga sam karijeru nastavila u Rusiji, zato što sam želela više. Moj san su bile olimpijske igre, nažalost nisam stigla, ali sam dosta daleko dogurala. Pa jedan od lepih trenutaka je zapravo kada sam na Grand Prix u Skate Kanada, kada je u publici sedela baš moj idol Katarina Vit i gledala takmičenje na kom sam ja nastupala. Eto, to je neki trenutak mnogo lep kad se pamti, ali i svaki drugi, znači svaka osvojena medalja, pa čak i loše takmičenje, svaki naučeni skok, znači ovi novi, to je, trudiš se tako nekad 3, 4, 6 meseci, nekad godinama, i onda kad to uspeš na treningu, znači to je veliki uspeh i ogromna radost. U principu, da bi
su savladale osnove klizanja. Generalno to sve zavisi od deteta do deteta, zavisi od uzrasta. Znači, dete u principu za mesec dana može, kada prvi put ima kontakt sa ledom, može da prokliza, znači da nauči da stoji na ledu i da se kreće. Dalje za skokove, znači, to su, ove Amerikanci su radili neku studiju, tako da oni su negde sračunali da je potrebno minimum nekih 500 padova da bi se naučio, na primer, aksel, da bi se naručilo nešto još teže. Treba jako puno odricanja, znači u principu te dvostruke skokove, to može, znači da kažem, da nauči 80-90% polaznika, kasnije kada to prelazi u trostruke, to je već teže, znači potrebno su već, potrebno je mnogo više treninga, mnogo više napora, uložiti, izaći potpuno iz komfort zone, zato što je to, više i padova i tako dalje, tako da nema, znači svako dete priča za sebe, uči različito, tako da nema pravila, neko se savlada za mesec dana, nekom je potrebno 3 meseca, nekom je godinu dana, nema pravila za to. Pa, odjedan je pre svega uvek ljubav potrebna po meni, znači dete mora da voli to. Pod dva, znači veliki trud. Znači talenat bi ja stavila tek na treće mesto, zato što mislim da sa velikim trudom i radom, požrtvovano, znači sa tim može da se postigne jako mnogo. Znači bilo je i talentovane dece i manje, znači ali deca koje se trude, koje rade, znači koje ne odustaju, koje imaju neki san, znači bitan je jako san, bitan je da maštaju, da imaju neki cilj, obično dođu do rezultata. Sljedeću godinu velika mi je želja da se uključe firme i svi koji imaju mogućnosti da podrže jedan lep projekat, znači u pitanju je organizacija kampa Belgrade Sport Ice, znači organizacija koja ima ideju da organizuje međunarodni kamp za decu, da dovede neke poznate trenere koji bi prenali svoje znanja i deci i trenerima u Srbiji, tako da to je jedna i novogodišnja želja. I nadam se da ćemo naći podršku i da će se svi ljudi koji imaju mogućnosti priključiti i pomoći da ova deca u Srbiji ostvare svoj san. Zoki sada izvukla kao srećnog dobitnika. Koje je treće sreće da vidimo? Thank you.
pometemo dobitnici, sigurno će da uživa u ovom poklonu. Svi znamo igre koje je napravila Revolucija i nadam se da svi uživate u njima. A šta je igrala Revolucija pre Revolucije, reći će nam Katarina Nikolić, jedan od autora Revolucije. Daće nam preporuku za društvene igre koje možemo igrati tokom novogodišnjih praznika sa našom porodicom. Novogodišnje noći, naravno znamo šta smo igrali, Revoluciju, ključ. A šta smo u Revoluciji dobili, igrajući se igrama Revolucije? Pa dobili smo neke igre koje inače volimo da igramo, osim naših igara. Ujutru, kad se probudimo, ko se prvi probudi? Dvoje koji se prvi probude igraju igru za dvoje, koja se zove Patchwork. Vrlo interesantna, topla igra za jedno lenje prvo januarsko prepodne. Obično nisu svi budni ujutru i ona se igra onako tiho, igra je topla, ređete svako svoje interesantno ćebence, prekrivač. Vrlo je onako plemenitog crteža i vrlo interesantna i podsticajna za razmišljanje i uživanje. Kako 1. januar odmiče, tako se bude i ostali ukućani, rođaci, prijatelji, dolaze nam u goste da jedemo sve ono što je ostalo od prethodne večeri i da se možda zabavimo uz jednu onako interesantnu igru koja nas postiče da maštamo o putovanjima, onako kako se nekad putovalo na tenane vozom i kako će se, nadam se, i u budućnosti putovati još uvek. I da planiramo svoje rute i da pokažemo ko je najsnalažljiviji i u geografiji i u organizaciji prevoza. Kako 1. januar odmiče, tako se skuplja ekipa. Ovo je igra za do 12 osoba, ova varijanta igre Dixit. Igra je brza, kreativna, zabavna. Mogu da se koriste interne fore između ekipa, tako je za, recimo, neki uzrast od 10 godina pa naviše, i za nas odrasle, vrlo je zabavno da se igra zajedno i sa mešovitom ekipom, onda postaje još zabavnije. Unutra su kartice, mala umetnička dela koje su asocijacije na razne situacije, na razna muzička, likovna dela, na razne situacije životne od kojih se pravi priča koju će pogoditi samo neko i u tome se sastoji sva umetnost pričanja priče, da priča nekom nešto znači, a da neko drugi je ne otkrije. Probajte. Kada odigrate sve ove igre koje sam vam preporučila, onda opet krenite iz početka, obrnite krug i igrajte ključ, pa iznebuha facu, pa malo listite iznebuha planetu. Par puta tako obrnete ove krugove, izlazi naša najnovija igra koja se zove Niko kao ja, koja je lepa i na pogled, i na prvu igru, i na drugu igru, i nadamo se, pošto smo je mnogo testirali, mi smo mogli da prestanemo da je testiramo, da ćete i vi podjednako uživati u njoj. Sada ću da vam otkrijem kako je nastala igra Ključ i kako smo mi krenuli da se bavimo igrama. Ovo je naša prva tabla, dok još nismo znali da ćemo je podeliti sa svima vama. Kada smo se mi pitali koje igre da igramo za novu godinu sa našom decom, nismo mogli da nađemo, ni nam bila pri ruci, ni jedna igra koja bi odgovarala svim uzrastima i koja bi bila podjednako zabavna i malima i velikima. Tako da smo poželjeli da onda sami napravimo, mislili smo da imamo dovoljno sposobnosti i dovoljno želje da tako nešto uradimo, i ovo je prva tabla Revolucije nasrtana ovde na trpezarijskom stolu koju smo prvi put igrali sa našom decom davne 2016. godine. Revolucija, igra, City. Jednog sunčanog dana u jednom običnom dvorištu desilo se nešto veoma neobično. Magija jedne igre uspela je da decu odvoji od ekrana mobilnih telefona. Zato je uvek lepše gledati u žive i tople oči nego u hladan ekran.
Naš drug Beca kada je bio mali jako je voleo da crta, a onda je porastao i crtanje je postalo njegovo zanimanje. On je profesionalni ilustrator danas, a vidjet ćemo kako će on da se izbori sa jednom iznebuha facom. Ja crtam od kad znam za sebe. Kao mali crtao sam po papiru, zidovima, vratima, košuljama, nameštaju i ostalim beskorisnim predmetima koji su prihvatili boju. Poslednjih 30 godina papir sam zamenio kompjuterskim ekranom, ali još uvek tu i tamo zarežem olovku pa nešto i nacrtam. Crtao sam razne stvari. Za knjige nekih drugara, crtao sam stripove, crtao za film i televiziju, za pozorište i za video igre. Mislim da je crtanje jedna jako važna stvar, za decu, a i za nas matore. Jer sve ove lepe stvari koje koristimo svakodnevno, neko je prvo morao da osmisli i da nacrta. Zamislite kako bi nam svet izgledao da nekome nekada nije palo na pamet da nacrta kišobran. Išli bismo mokri kao miševi. Rekoh već da sam malo amatorao, pa mi to možda daje za pravo da vam dam jedan savet. Nemojte crtati da bi se vaš crtež dopao drugome. Mora da se dopadne vama, a za druge baš vas briga. Da je Picasso slušao šta su mu drugi govorili, ne bismo nikada videli ni jednu njegovu, moram da kažem, genijalnu sliku. I tako, iznebuha ovu super igru na sto, papir i olovku u ruke i crtajte. Možete po pravilima, a možete i kao ja, malkice, da dodate nešto svoje. I jedno i drugo se važi. Iznebuha faca, iznebuha nova ideja, a ideje su od uvek bile pogonsko gorivo čovečanstva. Crtajte i uživajte. Ja sam Aleksandar Kostić, a ovo je Dobrivoje, moja iznebuha faca. Un regal certo, sul crimpo dati, per gerti la trara, mi, trara, mi, trara. Revolucija, igra, siti. Smeje. Ono, mislim, vrh sine. Znaš, koju smo situaciju dobili, da, da mi se, da, no. Ja, znaš što se desilo. Konačno mi se udvarao, onaj, aha, s petog. Izvini, mama me zateže. Čuti, bre, beži mali, beži, skloni se, ne može, jela si, zdravo. Da. Svašta. E sad, šta sam ja bila od ovih likova? Odnosno, od ova tri lika. Da li Milena Millennial? Da li silikonska Silvana? Ili očajna Olivera? Koliko je igra bitna i zbog čega, reći će nam psiholog Mario Eterović iz Revolucije. Takođe daće nam i korisne savete kako da preživimo sve ove praznike, rođendane, proslave bez opterećenja i tenzije. Kada pričamo o igri, mi toj temi pristupamo često olako, iz pozicije ozbiljnog odraslog sveta, smeštajući je u okvir dečje razbibrige, a zaboravljamo na jednu jako bitnu činjenicu, a to je da je mehanizam igre utkan u samu srž našeg DNK, u samu srž tvari od koje smo mi napravljeni. Kada posmatramo problem kao izazov ili kao igru koju nekako moramo da razrešimo, onda je i motivacija i stimulacija i uopšte osjećaj vezan za pristup tom problemu potpuno drugačiji. Evo, upoznajem vas sa Ježićem. Ježić je jedna neviđeno slatka mala plišana lutkica koja je u našu kuću stigla posle jednog događaja na klizanju. Sva deca su pohrlila
da uzmu što veće igračke, a pošto je ovaj ježić ovako mali sitan, on je ostao zaboravljen na ledu. Moja čerka ga je primetila, bilo joj je žao u tom trenutku njega, zato što deca u tom uzrastu, ranom uzrastu, da kažem, oni posmatraju i doživljavaju sve prištvene igračke kao da su starije živobića. I to ima svoju funkciju u njihovom razvoju, jer im to pomaže da odigravaju razne uloge i razne veštine, da kažem, da isprobavaju razne veštine komunikacije sa tim istim igračkama. Onda su iz toga izašli razni scenariji, kako on u stvari nalazi kuću, kako on je našao dom, kako on sada kreće u školu, kako on sada upoznaje neke nove prijatelje, kako se upoznaje s tim nekim novim prijateljima, šta oni pričaju, i u stvari niz scenarija koji deluju tako simpatično, slatko, ali u njihovoj pozadini se odvija jedno disciplinovano, rekao bih, i intenzivno uvežbavanje socijalnih veština koje će se posle primjenjivati i u kontaktu ne sa lutkama, nego sa pravim osobama u svom okruženju. Jedan drugi interesantan primjer o mehanizmu igre i šta on u stvari razvija je ova nevjerovatno originalna igračkica Oki se zove. Oki je u stvari, ako ne vidite dobro, evo, Oki je u stvari čep od šampanjca koji je pukao za neko od prošlih novih godina. Oki je u stvari primer kako mehanizam igre može da nam omogući da uočimo neke nove odnose između stvari koje imaju potpuno neku drugu funkciju, što je u suštini primer, da kažemo, i dokaz najvišeg stepena inteligencije, da uočimo relacije i odnose u stvarima iz naše okoline i da im nađemo novu namenu. Jedna originalna igračka koja je u stvari uvežbala dete da na neki novi način posmatra stvari oko sebe. Isti taj mehanizam će se koristiti i kasnije u životu u mnogo ozbiljnijim problemima i stvarima, kada se budemo suočili sa zadacima za koje nemamo odmah rešenje, očigledno, nego moramo da ga shvatimo iz okolnosti samog zadatka i situacije u kojoj se zadatak odvija. Još, da kažem, jedan primer bi bio, kažem, evo, ovo je nešto što često deca prave, što su neki, u stvari, evo da vidimo, to je kao neki parkić, tobogan, tu su drveća, tako, koje tu stoje u tom parkiću i razne, kažem, druge stoličice i još po nešto. I ovakva jedna kartonska kućica i igra sa njom može dosta da razvije stvari kao što su prostorna orijentacija, razmišljanje o odnosima, veličina, o samoj relaciji unutar prostora, o pozicioniranju stvari, o oblicima. Negujte igru ne samo kod dece, nego i kod vas, jer bez igre u ljubavi ljubav vene, bez igre u prijateljstvu prijateljstvo odumire, bez igre u učenju učenje postaje robija, bez igre u poslu posao postaje zatvor. Tako da ceo život koji se sastoji od toliko mnogo boja se bez igre sliva i pretvara u samo jednu boju, a to je siva. Praznicima se svi radujemo, ali oni često znaju da donesu jedan višak uzbuđenja koji možda ne znamo baš uvek da dobro iskontrolišemo. I to je posledica toga što sve te značajnije događaje koje mi očekujemo zamišljamo kroz određenu vrstu scenarija, to jest imamo tačno neke priče koje smo zamislili da bi trebalo da se dese,
kao i uloge koje smo podelili ljudima koji će da učestvuju u tom događaju i šta i kako oni treba da se ponašaju u toj situaciji. Naravno, to je nemoguće i život uvek izvuče iznenađujuće karte, tako da u tom slučaju dođe do pucanja te fantazije, koje u stvari dovede onda do nekog osjećanja nezadovoljstva, apatije ili depresivnosti. Da se to ne bi desilo, moj savjet vam je da se ne fokusirate na sam scenario i način na koji trebaju praznici i zajedničko vreme da se provede, nego da se fokusirate na ljude u stvari sa kojima provodite to vreme i da se više prepustite spontanosti samog trenutka, jer koliko god vi zamišljali da će nešto da bude super unapred, možda baš u tom trenutku se neće desiti ta atmosfera koju ste vi očekivali, nego će u stvari se pojaviti neki drugi spontani pravac koji onda bolje da ispratite jer ćete više uživati u tome. Deci pogotovo objasnite da suština velikih događaja nije u nagradama i u poklonima, nego da je u vremenu koje provodimo zajedno, jer vreme je onaj najdragoceniji resurs koji imamo, jer ono ne može da se kupi. Želim vam sve najbolje u ime našeg malog razvojnog tima iz Revolucije u novoj 2022. godini, da imate što više vremena da ga provedete zajedno u zdravlju i sreći i veselju, i naravno da se što više igrate, jer igra će vas odvesti na lepa mesta na koja ne možete ni na jedan drugi način da stignete. Pogledat ćemo sad ko je četvrti dobitnik. Čestitamo dobitnici, nasmijalo nas je jako sa ovim crtežom. A sa nama je i legenda audio produkcije Sale Janković, koji je između ostalog radio i sa bandom The Cure, koji će nam preporučiti koje albume možemo slušati za novu godinu, a ovom prilikom Revolucija bi mu se zahvalila i za pomoć oko produciranja pesme Za milion godina. Rev, moj. Još. Ćeš na ovom. Pa da bi posle tu,
dosta rano u detinjstvu sam razvio ljubav prema pločama, zahvaljujući svom ocu, i zaljubio se u rock'n'roll. Onda sam nešto malo kao klinac pokušavao da sviram, pa svirao, pa sviruckao, pa svirao bubnjeve, pa bio u bendu, pa nešto malo svirao bas. Pa je vreme prolazilo, krenuo da studiram jednu opciju, drugu opciju, treću opciju. Nešto sam radio na televiziji i tu naučio da postoji zapravo i snimateljska profesija. Kasnije me život odveo u London i tamo sam zapravo išao i u školu i naučio ovaj posao da radim u studijima raznim, razvio neku svoju tehniku i neki svoj karakter. I eto me, u svetu vinila i diskova i CD i muzike. Pa sam proces, komunikacija, muzika sama za sebe, emocije koje budi, sve zajedno, jedan svet u kome možemo beskrajno da se igramo i ostanemo deca zauvek, tako da apsolutno sam tu i ostao. Tako da, čak i kad idem na posao, ne osjećam se kao da idem na posao, već idem da se igram i dalje, a nema granica u tom igranju. Pa bilo je raznih situacija, zaista bilo raznih situacija, ali najuzbudljivije iskustvo, pa verovatno kad sam upoznao, imao sam fantastičnu priliku kao mlad inženjer, snimatelj, da upoznam i da radim sa Bo Diddleyem, recimo, koji se fantastično, čak i u svojim poznim godinama igra isto tako kao i svi mi, pogotovo sa njegovim prepoznatljivim gitarama koji izgledaju kao igračke, i susret sa njim, komunikacija, rad sa njim je samim tim bila najveća igra i najuzbudljivija igra. Eto, recimo, toga mogu da se setim, na primjer. Mislim da je pesma divna, od uvek je bila divna pesma, divna poruka, i naravno, deca tu poruku samim tim prenose još bolje, još konkretnije u čitavoj njihovoj naivnosti i intimnoj atmosferi koju stvaraju pevajući ovu pesmu. Jednostavno nam izazivaju osmeh na licu i toplinu oko srca, i treba da se čuje što dalje i što više. Te eto, rado bi vam preporučili u vreme svih ovih dolazećih praznika da kvalitetno provedete vreme i slušate kao porodice par uticajnih albuma koji su toliko uticaja izvršili na sve nas. Vrlo muzikalni, dirljivi vinili, počeši sa albumom Harvest Moon Neil Younga, koji je obeležen sa fantastičnim pesmama, izvođenjem, muziciranjem i isto tako jako dobrom atmosferom kada je svojevremeno snimljen i produciran. Takođe, tu je i Tom Petty, još jedna obavezna lektira, Full Moon Fever. Jako se lepo sluša, pozitivne pesme, isto tako pevaju i o igri i o sanjanju, i imaju jako lepu progresiju akorda, muzika dolazi do izražaja isto kao i tekst, jako dobro slušanje za čitavu porodicu. I, naravno, ne smemo da preskočimo kao obaveznu lektiru jedan od albuma Davida Bowie-a, u ovom slučaju Let's Dance. Isto tako, jako dobre pesme, jako dobro muziciranje, istorijski uvođenje pop muzike u jedan novi nivo, jednu novu eru pop muzike, ali ujedno i tekst koji govori o različitim vrstama igranja igara,
i zabave generalno. Te, molimo se, poslužite se istim idejama. Davne 1985. godine, u okviru svetskog projekta za pomoć gladnoj deci Afrike, formirana je grupa U-Rock Misija, koju su sačinjavali najveći muzičari tog vremena, kao što su Slađana Milošević, Bajaga, Massimo Savić i mnogi drugi. Pesma koju su izvodili zove se Za milion godina, a sada ćemo videti kako ta pesma zvuči u našoj izvedbi. Mi smo se odlučili da tu pesmu otpevaju deca, jer smo smatrali da oni na najbolji mogući način mogu da nam prikažu emociju i energiju koju ta pesma nosi. Kada jedna gruba reč ko vrata te
teška zatvori se prolaze. Dok noć u kojoj nema zvijezda cauje, u samoći sa svih strana strah te obuzme. Kada tmurno jutro osvane u tvojim tužnim mislima, kada kiša Nadamo se da ste uživali u našoj prvoj novogodišnjoj emisiji i verujemo da će to od sada postati tradicija, jer nam nekako svima ovo nedostaje. Srećna vam nova godina, sve najbolje u 2022. Želim vam revolucija, volite se i igrajte se, jer igra si ti. Da li se sećaš kako je biti dete? Gledati svet velikim očima. Radovati se svakom, ama baš svakom novom danu. Sjeti se, igra si bio ti, igra je bila sve oko tebe. Radost je bila okačena na rame nehajno, kao školska torba. Igre za svu, baš svu decu od 5 do 105 godina. U kutijama punim radosti, revolucija, igra si ti.